12 časova i 40 minuta. Mojih 40 minuta poruke, upozorenja, ako ja to smem, završava. Hvala vam čoveku koji je došao. Njegova poruka. Hajde da tako kažem, onaj otrcani izraz odgovornima. Ministarstvu, EPS-u, gradskoj upravi, da podignu glas. Nadam se da će stići tamo gde treba. Ovaj plamen, ova ruža i ove sveće ostaju ovde. Ako bude neko od vas smatrao da treba da podigne glas, neka dođu. Ostaje da vam poruku pošaljem jednog dana, možda na 40 dana, sa groba ove devojčice. Biće to mnogo bolno, ali ništa nije toliko bolno koliko njena smrt. Evo, to je moja poruka za danas, ovo je moja treća subota kako dolazim ovamo. Dođite slobodno, podignite glas, javite se. Nema nam druge. Proleće dolazi. Biće punkej. Leto dolazi. Napunit ćemo Niševu. A šta onda? Eno, tamo piše najstrože zabranjen pristup. Zašto, gospodo, tu tablu niste stavili ovde? Neku sličnu mrežu, makar tamo do kraja kanala.